Pa mi smo još pre nego da dobijemo potvrdu virusološku i ovoliki broj obolelih poslali zdravstvenim ustanovama, naročito opštoj bolnici, da se pooštre mere prevencije u zdravstvenim ustanovama, nošenje maski za ograničenje poseta i ostale sve mere koje su po tipu ono provetravanje, vlažno brisanje, koje se već radi, kijanje, kašljanje u maramicu i u kolektivima takođe, ali je sada bitno, znači, da vidimo da li ćemo skroz zabraniti posete, prosto pošto ulazimo u taj epidemijski period, to je pitanje sada dana kada ćemo uraditi, da pooštrimo malo te mere zbog hospitalizovanih bolesnika. Sezonski je svake godine različito, verujte. Prošle godine sam gledala negde oko 7. 8. februara smo već imali potvrdu prvih izolata. Da kažem, registrovali smo i u martu i krajem marta i početkom aprila. 2016. se čak registrovalo i u maju mesecu. Prosto, ta je sezona bila sa dva epidemijska talasa. Nema pravila, ako naiđe na osetljivu populaciju, virus gripa će se lako širiti. Ako je, a uglavnom svake godine promeni malo svoju građu i virus je, da kažem, skoro većina je osetljiva na virus gripa. S obzirom da je svake godine malo drugačiji tip virusa. I milje gde je idealno da se širi, to su škole, predškolske ustanove, kolektivi i najintenzivnije ljudi koji su radno angažovani, znači eksponirani virusu. Oni koji su kod kuće, oni su najmanje eksponirani, ali treba voditi računa da oni koji su teško bolesni, da njihovi članovi porodice ne prenesu njima grip.